Za upis u medicinsku školu zainteresovana su deca iz cele Srbije. Najpopularniji su smerovi za medicinske sestre i fizioterapeute, naročito poslednjih godina, jer po završetku srednje škole mogu svoje znanje dobro da unovče u inostranstvu. Prošle godine kandidat koji je imao najmanje 88 bodova uspeo je da upiše neki od smerova u ovoj školi. Međutim, to ne mora da bude pravilo i za predstojeći upis. Dosta je važno da znaju da zaista te bodove uzmu samo okvirno, jer se oni svake godine razlikuju, ali recimo da je za nas negde 88-89 bodova trenutno neka donja granica. Svršeni osmaci osnovne škole Đorđe Natošević najčešće upisuju gimnazije, kaže direktor škole Nedeljko Đorđić, ali se deca poslednjih godina opredeljuju i za stručne škole jer unapred razmišljaju o mogućnostima zaposlenja. Pojavljuje se svest, verovatno tu i roditelji malo utiču na sve to, da je potrebno završavati škole koje garantuju brže zapošljavanje mladih i ima određen broj dece koje se upisuju u građevinsku školu, koje se upisuju u elektroškolu i mašinsku školu. Kažem, najpopularniji ipak su ti smerovi koji su za te informacijone tehnologije, jer postoje jako velika potreba tržišta. Najteže pronalaze posao oni koji posle gimnazije ne nastave školovanje, dok sa druge strane zanatlija nema dovoljno na tržištu. Godinama imamo manjak električara, ali i ostale zanatske struke su sve traženije na tržištu rada. Zanimanje bravara, moderna zanimanja, zavarivača, CNC mašine itd. E, ti ljudi dolaze, imaju šansu za veoma lako zapošljavanje. Polaganje male mature zakazano je za 15., 16. i 17. jun. U svim školama organizovana je pripremna nastava i probni testovi, pa deca treba da budu opuštena i bez treme rešavaju zadatke, jer će rezultati uticati na odabir budućeg zanimanja.